Hvala ti, Branislave. Beogradske filharmonije, članovi Beogradske filharmonije u jutarnjem programu. Hvala vam što ste ustali rano, što ste došli do nas. A razgovaram sa Nenadom Jankovićem i Ognjenom Popovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Zapravo to je kamerni orkestar, ovo je duvački orkestar. U stvari, urgentno pitanje, jeste li našli dirigenta? Pa, nadam se da ćemo naći, mada je tender u toku. Pa deluje da vam neće biti teško ponovno. To su onda taj, informacije su tajne, dok se ne otvori tender, ne znamo ništa. Do kad možemo da očekujemo rezultate? Pa, koliko prijeva? U zakonskom roku. U zakonskom roku. Dobro, do tada, možda da kažemo nešto, navikli smo na orkestarski nastup. Da, ovo je sad kamerni sastav, šta to znači uopšte? Da, pa kamerna muzika, zapravo sama reč kamerna znači sobna muzika. I ona je, ako je poredimo sa orkestrom, onako mnogo intimnija, kako u pogledu samih muzičara mi zaista intimno sarađujemo, a i publika je onako nekako bliže svima nama u odnosu ono kad sedimo u orkestru, zaista smo daleko, a ovako mogu svakom da dožive zaista kao solistu i kamerna muzika zaista pravo blago u klasičnoj muzici. I Dubački kamerni ansambl je napravljen za sezonu prošlu, je li tako? Tako je. Tako, imali smo za ovu sezonu, to je bilo u okviru ove sezone, imali smo ciklus kamerne muzike od 5 koncerta gde smo izveli obrade opera i baleta za ovaj sastav. I sada idete u Mostar? Da, idemo u Mostar, to je festival. Na festival. A na festival. Do Sarajeva. A dobro, ima i tamo, verovatno. Idemo na festival koji se zove Mostarsko proleće, svirat ćemo 12. maja tamo. Znači, to je festival kamerne muzike koji okuplja sve vodeće kamerne ansamble iz celog regiona. Tako da nam je drago što ćemo i učestvati tamo. I kako je, a šta, što se same filharmonije tiče ovih dana, koncerti, šta se dešava? Da, pa mi smo mislili filharmoniju čitavo da vam dovedemo u studiju, ali ne bi stali, tako da je ovo baš zgodno sada što je ovako mali ansambl. Inače, kako bi filharmonija gostovala u jutarnjem programu? Pa mogli bi da stojimo samo nešto drugo. Gde da stojimo? Pa ovdje svi. A ne znate vi, mi imamo mnogo veće studije nego što to vama izgleda, tako da zapamtit ću ovo što ste rekli. Klonit ćemo scenografiju, pa ćete nam doći onda svi, pamtim, računam ovo kao obećanje. Pa imamo koncert, ono petak, to je... Standardno, da, sa šefom dirigentom našim Okantangom, sviram Valašku simfoniju, gostujemo u četvrtak u Novom Sadu na Novom susedskom programu i eto, to je to. U suštini, šta još ima novofirmoni, raspisan je konkurs za prijem novih članova. E, da, i kako to ide? Dakle, šta su potrebni uslovi? Pa prvo, obrazovanje, znači prijavi se na konkurs kao za dirigenta, samo drugi uslovi, naravno. E, onda se polaže audicija, naravno, koja se odvije za paravana. Mi sedimo u komisiji i ne znamo ko svira, mi znamo samo broj i pobedi najbolje. I možemo da dođemo da snimimo ovih dana kako to ide? Naravno, ja ne znam kad će tačno biti audicija, ali bit ćete baviti. Da, delo je zanimljivo. Hvala vam, što slušamo na kraju? Slušamo jedan marš iz Figarova ženidbe. Oni koji su gledali film Amadeus, vjerojatno će prepoznati ovo što ćemo dati. To je na scena kad balet igra bez muzike. Izvolite, slušamo vas na kraju. Hvala i srećno u Mostaru. Thank you.
Hvala vam. Hvala još jednom, srećan put u Mostar. Vi ste gledali jutarnji program. Čekam vas sutra na isto mesto. Doviđenja.